Ministarstvo prosvete uputilo je dopise školama o stručnom uputstvu za organizovanje nastave u školama i o bezbednosti i zaštiti učenika i nastavnika. Plan organizacije nastave u tehničkoj školi biće usvojen sutra na sednici nastavničkog veća. Prvi model po kome će učenici moći da prate nastavu podrazumeva nastavu na daljinu, odnosno bez dolaska u školu. Sva nastava biće organizovana od kuće. Koristit će platformu Moodle na kojima će pre časa imati spremljene lekcije i materijal. Te lekcije će moći da gledaju unazad, domaće zadatke i sve to će biti na toj platformi. I tehnički i kadrovski vrlo spremni, mi smo to organizovali i prošle školske godine i bili smo jedna od škola koja je to najbolje uradila u Srbiji, tako da tu neće biti nikakvih problema. Omogućena je i komunikacija među učenicima i profesorima na Teams platformi. Za učenike koji nastavu prate online, ispitivanje će biti organizovano u školi. Drugi model nastave je kombinovani. Časovi u toj nastavi trajaće 30 minuta. Nastava će biti organizovana u dve smene, odnosno odeljenje će se deliti u dve grupe. I dok jedna grupa ima časove u školi, druga grupa imaće online nastavu. Sljedeće nedelje će se te dve grupe zameniti, tako da će sukcesivno imati online nastavu i nastavu u školi. Između dve smene biće organizovana praktična nastava za učenike tehničke škole. Nastavu koju predaju profesori učenicima u školi, online će pratiti učenici od kuće, kaže Božić.